Anđeo, ugledao sam anđela. Sunce je razlivalo svoje zrake kroz prozor na tavanici. Kao priviđenje treperi i opstaje na tom svetlu. Jedan prekrasan cvet. Joj, to ličenje čiste lepote. Ja ponovo se nasmejala pošto me je pogledala. Zar već odlaziš, devojko? Molim te, dozvolim da vidim ponovo tvoj anđeoski osmeh. Udare mi malo raja. S tvojim anđeoskim osmehom. Evo život. I sjetite što ste čekali! Evo vam ga paket! Samo ne znam zašto su poli... Da te dobro li, a? Da, dobro sam skroz! Evo, stavite li oni, nosit ću ovako. Pa nije toliko teško da ga nosiš na leđima. Ma, bez brige. E, samo pazi, to imaš kubu biće, nemoj da... Pazi, vato! Nema pomiš! Bez brige! Radio sa radio i svirku su. Prvog oktobra kad su jedan vili uganuo sam vrat. Htio se dokrenem glavu koju gledala ka leđima. U desno tako nam je opet gleda napred. Današnji naravučenije, ljudska glava ne može da se okrene za 360 stepeni. Inače, trenutno radim u kampanji Gosen Judo Katsude. On je gradonačelnik grada Kogane i trenutno je u sred kampanje za treći mandat. Izvinite, gospođo, evo doneo sam. Oh, hvala, to je bilo brzo. Pogledajte svi, ovo je te specijalni single malt. Ova velikodušna gospođa je Noriko Katsuda, to je gradonačelnikova supruga, a njen zadatak je da skuplja ženske glasove. Koliko sam čuo, porodica Katsuda je najveći zemljoposjednik u ovom kraju već generacijama. Glasajte za Katsudu i ništa loše neće da vam se desi. U toj meri da čak i lokalne jakuze rade za njih. A kampanja, možete zamisliti, para vrti i kupuje glasove. U ovo vreme povrće rađe novčanice od 10.000. Organizuju se pijanke u izbornoj kancelariji gde se glasovi kupuju za novac ili piće. Pa šta oni misle čemu izbori služe? I ljudi su jeftino prodaju. Hej, narode, ako kad suda bude dobio izbore, sve vas vodim u salon na masažu. E? Moći ćete celu noć da pampačite cice u smaradnom salonu, u Odagavi. A tamo koštaju po 50.000. Ja, idemo!
Izvinite, gospođo, sin mi ima groznicu. Mogu li da uzme slobodan dan? Veoma smo zauzeti zbog ovih izbora. Tvoj sin će se svakako oporaviti, pre ili kasnije. Izvinite, ali ako govorite o čišćenju, ja to mogu da preuzmem ujutru ili uveče kad završim sa poslom ovde. Ali ti nam trebaš da radiš o kampanji. Ali kako ostati ravnodušan na ovaj prizor sirote samohrane majke, čiji se sin bori s teškom bolešću? Ako zanemarimo patnje ove nesrećne žene, kako ćemo ubediti glasače da nam daju svoje poverenje? E, bato, pa niste samohrana, a nisam i siromaš. Bez brige, gospođo, u vreme teškoća se najbolje stvara osjećaj zajedništva. U redu onda, prepuštam to tebi. Razumem, gospođo, jao, opet ću da vidim anđela. Dođi vam, umoli. Slušaj vam, gosim Kacuda jako voli svoju kćer na oko. Ono, baš je voli, kapiraš me? Gradom tluže glesine da je jednom davno jedan njen drog ukrao njene gaćice i da je ubrzo potom bio bučnat u Kacudinu močvaru sa betonskim cipelama na nogama. Pa ti vidiš šta ćeš. Kako poučno. Znači, anđeo se zove Naoko. O, Bože, anđeo se naslanja ovde i radi to što... Jaj, ne mogu da... To je pogrešno, ali ne mogu da prestanem. Ja mogu da... Izvinite. Izvinite, nisam vas očekivala na ovo mesto. Ne, izvinjavam se. Ja vam samo menjam sobaricu, čistim ovde. Da. Lice vam je svo mokro i prljavo. I imate parče toalet papira tu. Ja, izvini, moram da operem lice. Bla, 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 bla. Ne bi trebalo da brišiš lice višpirom za rukom. Hajdemo do moje sobe. Ja, Bože. Kako topla meka šaka. Kad bi me dodirnula, bio bih u raju. O Bože, šta ako bi mesto moje ruke tu bio moj? Ja, ne smem da razmišljam o tome. Izvoli, obriši se ovim. Hvala i izvini zbog onoga. Ne izvinjavaj se, i onako sam ja tebe prepao. Znači, ovo je soba anđela. Slatke srednjoškolske zezelice. Ha? Koliko ono čisto i nevino biće. Ha? Jao što to lepo miriše. Opa! Šta radiš to? Presvlačim se u kućnu odeću. Hoćeš li da izađem iz sobe? Zašto? Osjećaj se kao kod svoje kuće. Šta ona pre to misli? Moje srce samo što ne eksplodira. Samo 3 metra od mene. Prelepi anđeo se presvlači slažući svoj prelepo telo. Jo, zašto nemam oči na potiljku? A, moj Bože, Bogu, ne vidim ogledalo kako se presvlači. Joj, Bože, zašto me iskušavaš, zašto? Da li ona to zna? Da li je ovo u redu sa moje strane? Vidim stvari koje ne bi smeo da vidim. Joj, moje srce, joj, mjeroj, ali kako je lepo, ne, nemoj. Sad razumijem to zato što je odraslo tako čisto i prelepo i sredini nije naučila muškarca i gradena žene za seksualnim namerama. Anđele, ti si prečista za mene, prljavog pacova koji je bio izložen svim prljavštinama ovoga sveta. Izgleda dobro, ali ne mogu da prestanem da gledam. Još jedan perverznik koji se pravi da je džentlmen. Ali ne možeš ništa da uradiš povodom toga, zato što se plašiš mog oca, kao i svi ostali. Jesi li dobro? Baš si se oznojio. A, slatka dolina njenih grudi. Papir, jasna snežna, blina njenih gaćica. I sav si crven u licu. Da nema
imaš možda temperaturu? A vidi, momčin, Al se vozdigao. Izvini, moram da idem! Pa čekaj! Joj, žao mi je! Ah, gosim perverzniče, od danas ima da se igram s tobom svakog dana. Nao, nešto si lepo raspoložena u poslednje vreme. Nekoliko ti. Nemoj da mi vrdaš. Našla si momka? Znaš da to ne može da mi se desi. Sad sam radoznala. Zar ćeš da čuvaš tajnu čak i od mene? A, shvatam. Šta? Nije bitno. Vidimo se. Očima, očima, oči, oči, očima, očima, očima. Dobar dan, gospod Naoko. Gospod Kintaro, zar ne? Izvinjavam se za pre neki dan. Ne, nemojte, molim vas, ja sam taj koji je vas uznemirio. O, gospod Naoko! Ako padnem pod ovim uglom, moje dude će ti pasti pravo u šaki. Ovaj osjećaj para ne nosi grudnjak. Također, moja procjena je pogrešna. Ona ima 83 cm. Znači da je jaka trojka. Pa kako ti se sviđa dodir mojih grudi? Dela vitke kad nosi odeću. Ali zašto dam poput nje ne nosi? Ček, znam. Ona je nežde građe i ne želi da je steže i šta. To je jako korisna stvar, jako poučna. Mogu bi da naučim. O moj Bože, ne! I ona ne nosi ni gačice. Pa ja ne mogu. Dobit ću srčani udar. O Bože, istovarit ću. Ovdje ne sredi, a... Pardon. Izvinite, mnogo sam naokon, vam dobro? Voljela bih da pročitate ovo. Ovaj, hvala. Gospod naoko, pa ne trčite tako, zepši vam krajnici. Krajnici ili jaj... Gospod Kintaro, molim vas da dođete u moju sobu. Dođite ove subote uveče u 11.30. Gospa Naoko, obećavam vam da ću doći. Mora da misliš da sam ja neka čudakinja. Ma ne, ne, ba nisi toliko čudna baš. Hm? Čemu ste želela da razgovaramo? Moram da razgovaram sa vama o nečemu jako važnom. O, pa mogu da je vidim areole! Znam da je ovo jako nepristojno. Gosan Kintaro, molim te, pouči me. Kako to misliš da te poučim? Veoma me sramota da te pitam da me naučiš nečemu poput ovoga. Nije valjda ne želi da me pita da je naučimo se. Gosan Kintaro? Da! Ne razumem ovo. Da, ovo jeste prilično teško. Možeš li me naučiti? Da, naravno. O Bože, oprosti mi i moje prljavoj poganoj mašti. Nešto nije u redu. Ne. Možeš li da rešiš ove zadatke? Ove dugačke? Da, to je sabiranje razlomaka. To mi baš i ne ide. Pa on će stvarno da me uči razlomke. Kakav idiot. Mada, verujem da bi nadrljao da mi drža lekciju iz seksualnog obrazovanja. Baš sam puno naučila danas. Tvoj način predavanja je stvarno lak za razumevanje. Ja pa dobro, onda hoćete dolaziti da učim svakog dana. Šta? Svakoga dana? Jo, ili to problem? Mm-mm. Nije, a? Muškarci su tako slabi oko ovih stvari da je to smešno. Pogledaj samo tu perverznu facu i
tog čokicu što se napinju pantalonom. Odvratno! Kampanja se zahuktava. Još malo, dok smo... Gospodinko! Moment, sad ću da otvorim. Evo. Jesi ti dobro? Da, nikad bolje. Tokom dana radim na kampanji Gostom Katsude. Napravit ću ti kafu. Hvala, gospodinko. Jao. Muti mi se. A noću poučavam, gospodine oko. Naoki me gačice. Neću moći još mnogo, da istražim ovaj tempo. Otišla je u drugu sobu i nema već neko vreme. Rekla da ima nešto da mi pokaže. Izvini što si čekao. Pa nema problema! Tata mi je kupio novi kupaći. Kako izgledam? Fenomenalno! E, onda ću da ga nosim ceo dan. Molim te, pazi da ne nazebeš. Gleda me. Njegov pogled me kuta. Kao da me liže cijelo. Moje grudi, moja guza, čak i tamo dole. Znam da želiš da vidiš što se nalazi ispod tog sloja odeće između nas. Tvoje oči te odaju. Tako silno želiš da me dodirneš. Vidim to po tvojim nemirnim rukama. Želiš da me dohvatiš, pocepeš odeću s mene i zabodeš taj potrnjak u mene iznova i iznova. Zar ne? Baš kao i svi ostali. Ali ne smeš. I zato mogu da se igram sa tobom koliko mi je volja. Ti si moja mala igračka. Taj dnevnik. Stalno zapisuje nešto u njega. Pitam se, šta li tu piše? Možda je tamo i nešto o meni. Vrti mi se u glavi. Jesi li dobro? Da, jesam. Možemo li da završimo lekciju ranije? Da, naravno. Šta? Deluje kao nevina devojka. Ali to je samo gluma. Misli da je zavodnica, ali je u stvari samo nesrećna devojčica. Očito je da ima kompleks oca, ali pokušava da se ovako osveti svom ocu. Pomoći ću joj svojom ljubavom. Proklet bio, prozreo me je. On je zapravo bio taj koji se pravio naivan, izmanipulisao me je da se skidam i da ga dodirujem. On se igrao sa mnom. Još je rekao da imam kompleks oca. Kako se usuđuje? Proklet bio, Kintaro! Platit ćeš mi za ovo! Stigli su prvi rezultati izbora za gradonačelnika. Na osnovu dosadašnjih prebrojanih glasova, Đuzo Katsuda je odneo ubedljivu pobedu. To je njegov treći mandat za gradonačelnika i do sad najubedljivija pobeda. Čestitamo gradonačelniku Katsudi još 4 godine. Si spremat za masažu, a? A, da. Šta ti, si se nervozio, a? A izgubio sam tefter koji mi je bitan. Možeš da kupiš novi tefter u Crvenim fenjerima? E, pa da, nikad nisam bio tamo pre. Pa gde si? Baš čudno. Naoko, jesi li videla negde moj dnevnik? Zašto pitaš mene? Šta radiš to?
smo na oko. Uzmi ovo. Dobro. Na oko, uzuri se! Šta se desilo? Tata, ovaj manijak se ušunjao kroz prozor i isekao moju odeću u sitne komade tim makazama. Koji ma... Kopile jedno, sad ću da te ubijem! Hajde sad, smisli izgovor koji si i ostali. Baci se na zemlju, preklinji ih da te ne ubije. Reci da sam te prevarila i da si ti žrtva. Da vidim koliko je jaka ta tvoja ljubav. Moli za oproštaj, ali ako pogrišiš, stvarno ćeš biti ubijen. Šta? Šta bre? Gospodine Katsuda, moram nešto da vam priznam. Ja volim vašu kćer. Ubijte boga u njemu! Ubijte ga! Ubijte ga! Ubijte ga! Ubijte ga! Zašto ti si legao? I moli je za mjero se. Dada si stvarno toliki idiot. Ili si pokušao da me zaštitiš? Nemoguće. Da pesnica u nas! On se stvarno zaljubio u mene. To nije istina. Nije istina. Čekajte. Stanite. Ne krivite njega, molim vas. Ja sam kriva za ovo. Kitaro, žao mi je, tako mi je žao. Oglasi da se umesaš i malko ranije na oko. Slabe se, na kraju nisam mislao u salon, ali svejedno su me izmasirali. E? Zaboravio si nešto. Oprosti mi. Nema veze. Kad ti rane zacele, ako me još uvek ne budeš mrzeo, molim te dođi i posjeti ovaj grad ponovo. A kada dođeš, želim da mi ti uzmeš nevinost. Oj, šefe, jeste sigurni? Samo ćete mu dati otkaz? Za čoveka njegovih godina pokazao je ogromnu hrabrost. Nije pokušavao da se izvuče, niti je tražio izgovore. Trebaju mi ljudi poput njega. Kintaro, bio si u pravu. Dosad sam živjela u senci svog oca. Ali to će se promijeniti jedan dan, jer znam da ti postojiš. Kintaro Oe, 25 godina. Napustio je pravni fakultet univerziteta u Tokiju. Međutim, pre toga je položio sve ispite na fakultetu. Od tad on putuje Japanom i menja poslove učeći o životu sve vreme. Ovaj izuzetan momak jednoga dana će spasiti Japan, a možda i ceo svet.